Čekaj, evo je, stigao je fudbal. Ajmo, ti Danović. Danović, čekaj, jesi ti rekla daj mi loptu pa da ti nešto pokažem? Imam snima kako hoćeš da... Ne, kako ja sada pusti taj snima? Izvi se, pašiš. Neću. Ajde, probam, nikad nisam moj izazov. Kako sam se... Kakav izazov? Dobro, ajde. Ali nisam nikad u šikama probala, okej? Pa, okej. Okej. Šta bi? Samo jel treba skaljamo tehniku zašto hvataš veliki zalet? Ne, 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 mene interesuje. Mene stav kao Ronaldo. Ja mogu samo da probam da vidim da li može. Ajde, ajde. Jel da? Ah, bit će ako Bog da. Samo dvije. Ja vam sviđam šta ti treba da uradiš. Okej. Opa, djel, opa. Dobro. Nije loše, hoćeš da se izuješ. Neću. Bolje se izuješ, ne? Ne, ne, ovo mi je stvarno izazov, okej? Pašćeš, Katarina. Nemoj stvarno, okej. Katarina, skini cipele. Zato što je... Dobro. Stani da popijem ovog čaja za mršavljenje. Opa! Pa bravo, nije loše, nije loše. Znači može preko glave kad si u kopačkama normalno. Tako je.